oprosti Bože, al znam i ja da nisam normalan. Pevač Darko Lazić organizuo je promociju za svoj novi album koji nosi naziv Sve mi smeta. Da zajedno proslave uspeh ovog CD-a, okupile su se brojne poznate ličnosti, ali i Darkova porodica koja je među prvima stigla u jedan restoran gde se slavlje održavalo. Pevač je sa osmehom na licu dočekao pripadnike Sedme sile, a otkrio nam je zbog čega je odlučio da izda ceo album, a ne pesmu po pesmu, kako sada rade njegove kolege. Evo ovako, ne smeta mi ništa nikada, naravno, jer ja sam osoba koja nikad ništa ne može da zasmeta. Dali smo ime po pesmi Sve mi smeta, jer je to po meni i po svima nama najzahtevnija i najteža pesma na albumu, tako da rekli smo neka bude naziv Sve mi smeta. Zašto se toliko dugo čekalo na novi album? Pa nije se čekalo, ja sam konstantno izbacivao pesme, svake godine po 2-3 pesme, nego pravo ti kažem, nisam ni planirao da izbacujemo album, ali tako zadesilo, napravili smo par, to jest 8 novih pesama, 8 predobrih pesama i došli smo svi na ideju da izbacimo album. Po čemu ti je najzahtevnija ta pesma, vokalno? Pa vokalno, veruj mi, pevački, kada bi otpeo dva puta za redom, mislim da bi ovako morao da sedem ili da popijem vode. Bukvalno. Šta ćemo ako to bude veliki hit, pa samo bude traženje? Pa već je veliki hit, tako da samo traže nju. Mislim, traže sve pesme. Generalno, ja sam, evo, nedavno sam imao koncert u Austriji, imali smo veliki koncert u hali i pravo ti kažem, nisam očekivao da će publika toliko da brzo prihvati pesme, toliko brzo da reaguje, mislim, u pozitivnom smislu, tako da, i više sam nego prezadovoljan albumom. Koja pesma najviše upisuje tvoj život? Pa mislim da je to... Da, to svima već odavno jasno. Kad je izašla pesma Oprosti Bože, a znam i ja da nisam normalan, mislim da je to svi bilo, evo, ovo je tvoja prava beogradska pesma, tako da to je definitivno i po meni najonako približnija meni ta pesma, ali eto, svima se sviđa i skontali su me nekako, uklopili me sa tom pesmom. Večeras je tu Aleksa, koliko ti znači to što je on ovdje? Znači mi mnogo, nažalost, Lorena je trebala isto da bude, nije mogla, zbog opravdanih razloga, a drago mi što je Aleksej ovdje i on mi je naravno jedna velika podrška, deo moje porodice. A Marina? Marina isto nije mogla da dođe, Marina ima svoje živote, svoje obaveze i naravno opravdano što nije mogla da dođe, svako znam da bi došla i svi znate da smo imali neku u dobrom odnosu, tako da došla bi svako da je mogla, a Aleksej je tu, to mi je najbitnije da je on tu i nažalost što nije Lorena tu, ne mogu ništa da uradim, ali bit će prilike, ako Bog mi ne da, tu mi je moja majka, moja tetka, moja kaća. Uglavnom su moji prijatelji, ljudi koje ja jako volim i koji su tu bili uz mene kada je meni bilo najteže u životu, tako da svi koji treba da budu tu su. Andrejana Čekić, Emir Habibović, Gazda Paja, Vojaž, Makrina, samo su neki od poznatih ličnosti koji su došli da podrže kolegu. Ej! Kume! Nije nego sam... Yes, da nego! Ja sam mislila da neće doći i ovaj bok. Kume, ja sam došla u patikama, sad sam im objasnila da sam ponela jednu cipelu samo. Kume, imam ja cipela, šta je problem? Eto, ništa, da je budem problem? U ravnom kod ti. Čekam te unutar, čekam te. Ajde, ajde. Reci mi, jesi preslušala sve pesme? Sve sam preslušala. Šta ti je najbolje? Sve mi se sviđa, iskreno, a najviše balada, oprosti Bože. Ja volim balade. Pa neki duet između tebi i Darka možda... Andra, da možemo... Pa nisi u toku, ali mi imamo već dva dueta. Pa dobro, sreća, sreća. Pa dobro, i prva i druga je bila sreća. Ja sam ponosna na naš jedan i drugi duet. I što da ne, mislim, nekad ono da snimimo još jedan, dva, tri. Ja sam tada bio, što kaže, niko i ništa. Kada smo se mi upoznali, ja sam bio nekim svojim početcima. Mislim da je to bilo... ono kad sam bio Pinkom zvezdama, pa možda nešto posle toga. I zato ga i mnogo i volim i poštovim, zato što je on od starta mene, kada sam bio niko ništa, on je mene podržavao i baš smo se od starta voleli, gotivili i uvek je, nikad nije imao nikakav, što kažu, ono, nikakvu sujetu, nikakav kompleks, to čovjek koji je čista duša, koji nema trunku kvarnog u sebi i ja sam to osjetio i stvarno, čast mi je što večeras u našem restoranu on pravi promociju, stvarno mu želim sve što želim i sebi. Čula sam sve njegove pesme i postavila sam sve njegove pesme i nekom je na Instagramu napisao ti si očigledno postala PR Lazić u Darku, tako da pošto sam sve moguće pesme koje je izbacio, ja sam postavila više puta, tako da, da, čula sam sve pesme i sve pesme se sviđaju. Imam nekoliko favorita, ali to će verovatno da bude otpojeno večeras jer da pare na to. Pa na prvom je osvojila, uradili su taj neki stil poput južnog vetra.
da bi voda nizvodo potekla, tako glasi, mislim da tako glasi pesma, tako da ima dosta dobrih pesama, isto što sam mogu reći, tako da mi je drago za Darko što je već izbacio album i to zaslužuje, jer smatramo da Darko je dobar pevač i da ima i iza sebe i ispred sebe ima ozbiljnu karijeru, samo da postavi onaj put kako treba. Kako smo se našli na promociji albuma, pevačicu Gogu Sekulić smo upitali kada će njen novi CD. Pa vidite ovako, ja sam pre korone pripremala pesme i tako sam izbacivala jednu po jednu. Ne žurim sa albumom jer sam ja baš na početku svoje karijere bukvalno svaki godinu dana izdavala albume, bilo je drugo vreme, gde nije postajao single, nego moraš da izdaš ceo album da bi mogao da izdaš neku ozbiljnu izdavačku kuću kao City Records, Grand, Best, Gold i tako dalje. Darko se za sam kraj zahvalio svima koji su došli da ga podrže na ovoj promociji, a posebno emotivnu poruku uputio je svoj majki Branki, koja je bila u prvim redovima. Hvala vam. Mislim, neki govori kao prvo, ja ne znam tu da pričam, ja sam tu da pevam, ali nema veze. Ja moram da iskoristim ovu priliku da se ja zahvalim nekim ljudima, da ja pozdravim neke ljude. To je sve vas koji ste došli večeras, nećete mi zamjetiti što ne znam da pričam. Ono što mu da neko govorim zaista iz srca. Ja bih pre svega, prvo, najbitnija osoba, meni se zahvalim, a to je moja majka koju niko nije pozdravio, moja majka, ja vam se prozim, pa može. I vam sigla je sebi koji je tu. Moje tetki, moje suprži Katarini. E sad, ja kad bih krenuo redom, završili bi preko sutra, ne bi mogli ovaj da stignemo da pevamo. Ja bih pozdravio sve moje prijatelje, moj band, pozdravio moje kumove, moje prijatelje Đorđe Sanju, moju kumu Andreanu Čekić, Dejana Kostića, Mersada Hađitlja, Hađića, sve redom, ja sad ne znam da mogu sve da postignem, ali nema veze. Da ne bi ja puno odružio, hvala vam svima što ste večeras došli ovde. Ovo je zaista jedan bitan trenutak u mom životu i zaista su pravi prilike pored mene. Svi koji ste ovde ste zaista zaslužili da budete tu. Hvala vam od srca, hvala puno i uživajte u novim pesmama. Hvala još jednom. Pa rekla sam da nisam da govorim. Ne gure, vato. Ajde.